U današnjoj epizodi Pojačalo podcasta moj gost je Đorđe Vuksanović. Osim što delimo ljubav prema sportu, pre svega košarci i Crvenoj zvezdi, pričali smo o jednom vrlo neobičnom korporativnom putu koji pravi neku kombinaciju između startupa, male firme, agilnog sistema i zapravo velike multinacionalne korporacije. Đorđe je jedan od ključnih ljudi u kompaniji A1 Srbija i bavi se transformacijom kompanije i bio je jedan od glavnih ljudi u projektu Braveheart, o kome je pre nekoliko meseci Dejan Turk govorio ovde, a sada ćemo ući u meso i tog i raznih nekih drugih projekata koji su učinili da VIP tada, a danas A1, od igrača koji je bio nekako uvek treći na tržištu i underdog, postane igrač koji beleži ponovo rast i koji po svim parametrima popravlja svoje skorove kada je utisak korisnika i briga o korisnicima u pitanju. Takođe, želim da kažem da ovu i naredne četiri epizode će, pored našeg redovnog sponzora kompanije Epson, podržavati i A1 Srbija i da im se zahvalim na tome. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas se svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija A1 Srbija. Biznis platforma za poslovno umrežavanje Naša mreža na 8. mjestu Google Play liste besplatnih poslovnih aplikacija. Ideja ove aplikacije je da malim i srednjim preduzećima omogući stvaranje novih biznis prilika, umrežavanje i neophodnu podršku u svakodnevnom poslovanju na putu digitalizacije. Naša mreža okuplja više od 45.000 korisnika, od kojih trećina svakodnevno razvija svoj biznis uz pomoć ove platforme. Za 2 godine postojanja objavljeno je više od 500 relevantnih tekstova za mala i srednja preduzeća, a više od 50 malih i srednjih preduzeća iskoristilo je priliku da kroz video format predstave svoj biznis i sa korisnicima podele svoje uspehe i izazove. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Đorđe, dobar dan. U ovoj epizodi bavit ćemo se jednom jako zanimljivom temom o kojoj smo pričali u prethodnom gostovanju iz kompanije A1 kada je Dejan Turk bio. On je pomenuo neke stvari, a sad ćemo se malo dubinski baviti nekim od njih, ali on je naravno, ti si jedan u najmanju ruku neobičan čovek, kao i većina mojih gostiju, i cela tvoja priča je interesantna i ja uvek volim da prođemo celu tu genezu kako smo došli do ovoga gde smo danas. Jer jedini način da razumem kako se stvari dešavaju je da razumem predistoriju. Tako da moram da ti postavim ono isto pitanje koje postavim svim gostima, to je: šta si teo budeš kad porasteš? Hvala tebi na pozivu pre svega. Kad sam bio klinac, pa ono malo dete, tad sam hteo da postanem sportski komentator. To mi je bilo onako, da kažem, prva želja. Jako volim sport i ono, bavio sam se svi sportovima, svestan nedostatka fizičkih mogućnosti da budem neki uspešni sportista, onda sam poželao da budem sportski komentator, tako da sam od malena pratio sve, zapisivao sve, računao statistike, tada to nije bilo kao sada. Tako da to mi je bila ono prva želja. Onda kasnije nešto kada sam već bio sam vrlo, da kažem, društveno aktivan kao klinac. Nekako, to je bilo vreme 90-ih, nesrećnih 90-ih, i onda neka potreba da menjamo svet, znači to neka, ta moja generacija je
krenula negde krajem 90-ih da proba da menja svet i da negde se bori protiv tih ono, vremena koje su bila veoma loša. Pa mi onda negde u nekom trenutku bilo zanimljivo, možda bi ja mogao se bavim nekom diplomatijom ili nekim međunarodnim odnosima, to mi je bilo super zanimljivo, jer sam nekako u tom trenutku idealizovao politiku. E, to stvarno nekako onako vrlo jedna humana, uzvišeno zanimanje. A onda dolazi još jedna moja crta ličnosti, to je pragmatizam. Onda kad je bilo vreme da se upiše fakultet, onda sam bio dali ekonomija, koja me isto zanimala i tamo sam nalazio statistiku, informatiku, opet te brojeve koje volim. Ili kao političke nauke. Ja sam rekao, ok, ako želim se bavim time, ja mogu završiti ekonomiju, a ako završim političke nauke, mogu se bavim samo time. I onda me, kako se zove, život odveo na ekonomski i završio sam ekonomiju, statistiku, informatiku, to mi je bilo super interesantno, opet ti brojevi, tako da me ti brojevi nekako prate od malena. Uvek kada pričamo o tom nekom periodu odrastanja i tih prvih interesovanja koje se javljaju, često se ona jave i pre ulaska u formalno obrazovanje, pre škole, pre upoznavanja sa tim šta sve, čime sve možeš da se baviš u životu, ali isto tako se često kroz te neki period menjaju, imali smo i kod tebe taj slučaj, ali ono što volim uvek da pitam je u tom nekom periodu pre fakulteta, jer fakultet je ozbiljna stvar, kao svi kad dođemo u tu fazu da studiramo, to je već onako, već si zreo, već znaš dosta toga i to je samo negde brušenje nečega na čemu si već dugo radio, ali šta su bile stvari koje su te zainteresovale i ko su bili ljudi zbog kojih su te zainteresovali te stvari? Znaš, uvijek imamo nekog ono, ili nastavnika, ili rođaka, ili u krugu porodice, najbliže nekog, ko nas povuče da se zainteresujemo za neku temu i prosto koji u tvom slučaju je bio taj? Pa mislim da nemam nikog u tom smislu. Neko, mene su inspirisali ono, kvalitetni, dobri ljudi. I nemam sad jednu osobu za koju bih rekao je ta osoba. Mislim da su mi ono, dosta su me oblikovali roditelji i porodica, koja je negde u tim nesrećim 90-im naš način da mi obezbedi neko sigurno i dobro detinjstvo, kako zdravo detinjstvo u tom slučaju, prijatelji, profesori, ali kažem, nemam nikog specifično. Znači, bukvalno nekog sam tražio uvek svoj neki put. Nisam imao, više sad mogu da kažem da postoje neki ljudi koji ono, kojima se zaista divim, kako se zove, nego što to bilo kad sam bio klinac. Tad sam to ono, sportisti, kao Michael Jordan je bio 90-ih i ta cijela priča, ali nemam neki sad poseban, neku posebnu ličnost. A koji sportisti i zašto? Košarkaši dominantno. Košarkaši dominantno, nekako mi uvek, to još i pre 90-ih, nekako uvek su košarkaši bili intelektualci, je li tako? I ono, fini ljudi. Fini ljudi, da. Visoki, krupni, nije im se zameriti. Tako da su nekako košarkaši bili košarkaši. Ja sam prvi onako, gde sam postao potpuno svestan, to je 95. Evropsko prvenstvo u Atini i cela ta generacija, mislim da sam finale protiv Litvanije pogledao jedno 100 puta, da znam svaku trojku koju Đorđev je dao iz svakog ugla, da sam ono Danilovićevo zakucavanje bukvalno sanjao, mislim da ga sad sanjam, da svaki put kad mi neko pomene Litvaniju ja se setim to zakucavanja. Tako da prvenstvo nekako košarkaši, jer su oni, da kažem, u tim nesrećnim 90-im bili prvi negde ono, da kažem, iskra neke radosti za taj napaćeni narod, jer to je praktično bilo prvo takmičenje naše reprezentacije posle sankcija, neko veliko, i rekao bih oni. Znači oni su nekako bili, da kažem, za mene uvijek inspiracija. Ako pričamo o nekom timu, to su bili košarkaši. A znaš šta mislim da je isto jako važno kad pričamo o tome, zašto toliko značajna uloga košarke, jer mi smo imali tada i dobru ekipu i u odbojci, imali Krenus. Smo i vaterpoliste, imali smo u nekim momentima i rukometaše. Tako je. Ali košarka je u pravom smislu te reči mainstream sport. Da. Ok, nije fudbal, nije najveći sport na svetu, ali je drugi najveći i zaista je veliki i jako je važan. Odbojka je predivna, je počela, ali nije, nikad to nije bilo nešto što igralo više od 10 zemalja ozbiljno. Vaterpolo se igra u krugu od 500 km oko naše prestonice i to je otprilike to. Jednostavno nema tu težinu. Rukomet isto tako. Mi smo ga voleli zato što smo imali neku dobru istoriju, ali kao imaš Skandinavce i pored toga Špance, budu Španci, bude još neko i kao to je to. Ali generalno nemaš tu popularnost i ono što isto mislim da je negde značajno, obično kad razmišljamo o svemu tome, ako taj sport nije big deal u Americi, Rusiji ili Kini, to nije mainstream sport.
pazi, u tom trenutku nisam bio svestan da je to mainstream u Americi ili bilo gde. Mi smo znali nešto o NBA u tom trenutku, ali tada nije bilo NBA prenosa, nije bilo, kako se zove, no, nije bilo NBA pasa, pa da si mogao da gledaš sve utakmice. Nije bilo ničeg. Ti si čitao u novinama 7 dana kasnije šta se dešavalo u Americi. Tako da ono, za mene mainstream bilo to što mogu da vidim. Ono, kako se zove... A to je bilo spektakl. Spektakl, pa da, mislim, sam ono prvu stvar koju sam slomio u životu bio je krevet kad je Zvezda igrala protiv Meša iz Verone, revanš u Beogradu i izgubila finalu Kupa Koraća. Mislim da je to bilo ono najveće razočarenje mog detinjstva, tako da definitivno je košarka me definitivno oblikovala u tom trenutku. Da, bio sam na toj utakmici i mislim da i dalje imam posledice. Ali dobro. Fakultet. Upisao si ozbiljan fakultet. Jer si imao tu neke stvari koje su te zainteresovale. Kakav ti je bio utisak kada je ekonomski fakultet u pitanju i konkretno smer koji si studirao? Koliko je to bilo korisno, upotrebljivo? Koliko si imao stvari koje su ti bilo samo teret, a nisu ti davale vrednost? Koliko si ti bio zadovoljan time što si dobio na fakultetu i šta si dobio na fakultetu? Šta ti je najveća vrednost koju si dobio na fakultetu? Koliko sam naučio na fakultetu, ako pričam o formalnim znanjima, primenljivim u nekom biznisu, rekao bih blisko nuli ili teži ka nuli. Ali sam naučio mnogo drugih stvari. Mislim da je to negde poenta fakulteta. Ako pričam o ekonomskom konkretno, prvo naučite da radiš. Naučite da nema lakih pobjeda. Da moraš da investiraš neko vreme da bi neku prepreku savladao. To je nekako meni prva stvar koju tamo zaista moraš da naučiš. I da je to nekako onda lako primenljivo i u biznisu. Jer posle si svestan i kad počneš da radiš, ako imaš baš sreće, možeš da nešto uradiš onako nekako lako i da nešto napraviš. Ali suštinski moraš dosta da investiraš da bi nešto dobio. I to te nauči, na primjer, fakultet. Mene je to naučio fakultet. Imao sam šansu da upoznam neke super ljude. Moj smer je bio jako mali, znači nas je bilo 40-ak i meni je to bilo kao, da kažem, druga gimnazija. Jer imao sam tu ekipu sa kojim sam bio stalno smo se družili i vukli smo meni druge. I daću primjer, ono, nas je na primjer jedno 10-ak upisalo drugu godinu fakulteta i onda smo mi zatekli tu neki 30-ak ljudi koji su već bili iz ranije generacije. Ono, nas 10-oro, praktično kao neka nova energija i snaga, napravili neku super hemiju i mi smo se praktično onda od te druge četvrte godine mi smo povukli ove što su kaskali i završili su zajedno sa njima. Tako da negde nas je to naučilo tom timskom radu, mene na primjer je to naučilo, jer smo onda uspeli da povučemo i te ostale, ono, da kažem, đake koji nisu bili tako uspešni ili su dugo tavorili na prvoj ili drugoj godini. To me naučilo. Rekao bih su to dve ključne, ono, ako treba dve ključne stvari zabrinuti, to je to. Ako pričam o formalnim znanjima, dalo mi neke osnove. Ono što je glavni problem ekonomskog fakulteta u to doba bio jeste što nije postojala nikakav praktična nastava i ni na koji način ti nisi imao šansu da probaš bilo šta od toga, od tih teorijskih znanja. I zato sam ja odmah posegao da radim. Znači ja sam čim sam postao absolvent, prvog dana počeo da radim. Šta god. Znači moje je bilo ono želja samo da počnem da radim odmah. Da ono vidim kako to u praksi funkcioniše. I krenuo sam radim bukvalno prvi posao koji mi je došao pod ruku, sam krenuo da radim. Tako je i to izgledalo. A isto jedna stvar koja je uvek važan trenutak u životu je trenutak kada ti nisi iz Beograda, ti si došao u Beograd da studiraš, mnogo je drugačije. Nije možda je preterano reći da smo mi ovde razmaženi, ali jesmo. I naravno da je mnogo jednostavnije kad ono, sve ti neko drugi uradi i nemaš nikakvu vrstu obaveze i nemaš suštinski, ako si se iole potrudio da budeš dobar student, da budeš na budžetu, ti čak nisi ni nikakvo opterećenje. Mislim, ok, jesi, ima još jedan tanjir, ali nije to strašno. Nemaš tu neku vrstu pritiska, dok kada dođeš od negde, nije isto. To je velika žrtva za celu porodicu i to negde podrazumeva potpuno drugačiju postavku stvari, mnogo veću odgovornost i ti si tu da uradiš posao. Ukoliko ne uradiš posao, imaš problem. Imaš i ti problem, imaju i tvoj problem, mnogo je drugačije i imaš taj moment da iako ok, 19 godina nije malo i svi smo sa 19 godina si ti potpuno formirani, što kažem, možda poneseš i sve što treba. Možda se ženiš, kako nekako. Imaš taj moment da
ako nikad nisi živeo sam, po prvi put realno snosiš odgovornost za sebe, svoje postupke i sve ostalo. Kako je bilo to? Da kažem, od prilike sledeće godine sam pola života u Beogradu, pola u Arilju. Znači, tako da još uvek sam više Ariljac nego Beograđanin. Na to sam jako ponosan, kako se zove, odakle dolazim. To je definitivno onako brzo, ubrzano sazrevanje. Koje neko dobija sa 19 godina, dolaziš u jedan onako ogroman grad koji je divan i koji onako te prihvatate i to je ono jedna od super stvari koje tebi Beograd daje. S druge strane, tu imaš nekako za razliku od ove dece odavde, ti nosiš za sebe taj neki teret i odgovornost pre svega prema tvojim roditeljima, koje, da kažem, opet tih negde početak 2000-ih od svoje radničke plate tebe negde pomažu i finansiraju ti dok ti u Beogradu i studiraš. I onda ti nekako osjećaš obavezu, makar ako si normalan, osjećaš obavezu prema njima za to što oni, da kažem, se žrtvuju za tebe. I to je nekako, ako bi trebao preslika u neku biznis ono, perspektivu, to je kao da imaš nekog investitora, lako koji investira u tebe. I sad, ja znam mnogo nekih startupa koji od prvih para ono, kupe stolove za bilijar, za, kako se zove, stoni futbal, najbolje projektore, PlayStation i sve to, je li tako? Imaš i one koji zaista te pare ulože u razvijanje nekog produkta. E tako isto i ovo, znači tvoji roditelji su uložili neke pare, je li tako? I negde to ne finansiraju, da ne pričamo o emocijama, ja samo pričam o tom delu. I ti imaš odgovornost prema njima, da neke stvari uradiš. I ja sam osjećao veliku odgovornost i meni je ono, zato sam cilj, kao, ok, završi u roku, završi sa prosjekom preko 8,5, što znači dobio si stipendiju, odnosno kredit studentski ne vraćaš, je to kao super, i to sam sebi zato kao cilj. I bio sam presrećan, ono, kad sam došao do nekog svog dinara, gde sam znao da sam njima oslobodio neki teret koji ima na leđima. Tako da to je definitivno velika razlika, jer ono što si malo pre ti pomenuo za decu odavde, znači pitanje za moju decu kako će to da bude, jeste to je prelazak iz srednje škole na fakultet gotovo da ne postoji. Zato što ti si opet u istoj kući, taj tanjir je postojao dok si bio u srednjoj školi, manje više se tu neke stvari ne menjaju. I ja mislim da to zaista nama daje šansu, koji dolazimo sa strane, daje nam taj dodatnu motivaciju, glad, znači daje nam tu neku glad da uspemo, koja je možda, rekao bih, onako veća nego kod ljudi koji su odavde. I zato sigurno, ako gledamo zapadne zemlje i sistem, da kažemo, odrastanja koji postoji, zato se tamo mladi ljudi brže odvajaju od porodice i kreću svoj samostalni život. Sigurno postoji dobar razlog zašto je to. Ja iz moje lične perspektive pričam kako je to meni, koliko je to meni značilo, iako je možda nekad i bilo teško, ali koliko mi je značilo kasnije. Mislim, teško je sigurno, ali kada pobediš, ti si pobedio. A u drugim okolnostima je to nešto što je posledica rada cele porodice i tako. Nemaš pravo na te zasluge, možeš ti da ih pripisuješ sebi, ali nisu samo tvoje. Isto nešto što pitam sve goste i moram da pitam i tebe, šta je bio prvi posao koji si radio? Ne mora čak da bude ni prvo radno mesto u tom smislu, nego ono, sezonski posao, bilo šta. Ajde, sezonski posao, znači kao svaki dobar riljac, je li tako? Maline, znači imali smo maline, tako da to je bilo onako prvi. Maline i softver, ti si pomirio, brate, dve... Maline, softver i još, kako se zove, donji veš i to je kombinacija, to je ta kombinacija. Tako da prvo moje, ono, da kažem, posao je bio porodični posao, pomagao sam roditeljima oko našeg malinjaka. Mogu da kažem da taj malinjak i školovao na neki način. To je prilike dodatni izvor prihoda za sve ariljice. I to je, kaže, najbolja kombinacija je kombinacija hobotnice i ariljice, jer to mu reći sve može da pohvata. Tako da to, onda sam, isto dok sam bio još školac, radio sam kod ujaka, kod ujaka i brata od ujaka, sam radio kod njih, ono, njihovo magazinu u firmi, sam pomagao preko leta, jer ja sam 99. kad je bilo bombardovanje, tad su mi onaj raspust koji je trajao 6 meseci, 7 meseci, tad sam praktično sve vreme radio. Ti si ona generacija koja u srednjoj školi nije polagala primjer. Tako je, ali postoji još jedna bolja generacija, to je 80. godište, oni nisu polagali ni za srednju školu, jer je provaljeni ispiti, provaljeni su bili testovi, a kad su pisali fakultet, nisu, tako da, ta sam generacija. Tako da je bilo to, onda došao fakultet, krenuo sam prvi dan da radim, krenuo sam u jednom dobrovoljnom penzijskom fondu da radim, bukvalno u back office-u. I sa željom da vidim kako funkcioniš u kompaniji, kako rade, da kažem, da naučim poslovnu korespondenciju. I uvek kažem da sam i tu dosta naučio. To mi je bilo super, ono, super neka inicijalna priča i tu sam upoznao neke ljude sa kojima sam i danas prijatelj, sa kojima se čujem. I onda je došao neki job fair
na koje sam se prijavio. Prijavio sam se na dva posla, to sam ti malo pre ovaj pomenuo. I bio jedan koji mi je zvučao totalno fantastično, jer je bilo onako baš primjenjena statistika i sve to. I bio drugi. I bilo je sporta. I bilo je sporta, tako, znači idealna kombinacija. I drugi je bio ovaj softverska jedna firma, za koju nisam čuo, ovaj, bankarski softver. I ja kao, pa naravno, ići na ovaj prvi pot, u isti dan, u istom trenutku bi zakažu sastanak, kako se zove, intervju na obavest. I ja naravno odem tamo da mi se više sviđa. Ovaj, i završim taj intervju, zvoni mi telefon i kaže, pa iz ove druge firme zove, kao, izvinite, molim vas, mi smo pogrešili, nije održan danas taj veliki intervju ili selekcija, kako su već to opisali, kao, bit će sutra. I odem sutra totalno rasterećen, otprilike, ono, raspoložen, rasterećen, bez neke nervoze, svega toga, i dobijem taj posao. Ne dobijem onda gde sam hteo, dobijem na to mesto. I ono, kako slučajnosti, posle se negde uvek nešto zacrtano tu, poznam i svoju suprugu i eto. I tu je, znači, izvuko najbolje moguće iz te firme, tako da. I posle sam došao u VIP, odnosno A1. I tvoja priča u A1 traje već 12 godina. Tako je. I ono što je karakteristično, ja zaista svakom preporučujem da posluša intervju koji sam radio sa Dejanom Turkom, koji je na neki način, možemo da ga posmetramo i kao uvod u mnoge stvari koje ćemo ovde pričati, gde je on to pričao sa jednog C-level nivoa, a gde ćemo sad malo više da uđemo u meso, jer mislim da je meso jako interesantno u ovakvim stvarima, kad korporativci prave stvari koje su mnogo karakterističnije za manje organizacije, za startupe, za agilne firme, a ne za nešto što je veliki sistem, tako, posebno multinacionalni sistem. Uglavnom, Dejan je ispričao tu celu priču. Lepa stvar sa VIP-om od trenutka kada se pojavio na tržištu je što je bio velika greenfield investicija, što je suštinski od startup postavljen kao startup i razvijao se kao startup i borio se za mesto na tržištu koje je suštinski bilo zasićeno i gde nije bilo potrebe za trećim igračem. Trebalo je kreirati potrebu, trebalo je pronaći mesto, naći svoj prostor i privući pažnju, što je, čini mi se, jako dobro urađeno i sa strane brandinga i sa strane komunikacije i sa strane svega. Ali mnogo je lepo kad radiš u startupu. Sve što se dešava brzo, svi rezultati koji dolaze su najčešće dobri. Mislim, ako pričamo posle o tom startupu, obično ti rezultati budu dobri. Međutim, taj jedan trenutak koji se desio, o kome je Dejan dosta pričao, vičući u mikrofon, je bio trenutak kada je napravljen projekat Braveheart, koji je suštinski bio, kako ja to gledam, pokušaj da se VIP potpuno transformiše iz tržišne pozicije u kojoj u tom trenutku bio. Dakle, imali smo taj rast, to je bila lepa pozicija, sve. Onda je došlo do neke stagnacije, nekog vrlo drugačijeg stanja stvari, nije bilo rasta broja korisnika, nezadovoljstvo je počelo da se javlja kod korisnika, jer prosto prošlo je onaj, honeymoon je prošao. Tako je. Ovaj, i počela su neka realna očekivanja. I nastala je potreba da se naprave neki ozbiljni rezovi. Mnogo je lako praviti rezove kada ne postoji sistem ispod svega toga, kada postoji sistem, to ni malo nije jednostavno. Vi ste uspeli da napravite veliku promenu. Šta je bio, evo, on je rekao vrlo kratko šta su bile poente, ali ti si direktno, da kažem, u prvim borbenim redovima bio. Šta je priča sa projektom Braveheart? Šta su bili ciljevi i na koji način je on sprovedeno? To je jedna ovako najinteresantnijih priča koju sam ono lično živeo i ponosan sam što sam učestvovao u celoj priči. Dao si lepo uvod. Krenulo je toga što negde VIP je izgubio svoju poziciju koju ima na tržištu prvih negde par godina poslovanja. Znači, mi smo bili prepoznati kao najinovativniji
operater koji je najbrže rastao, jako pozitivno ocenjen sa strane korisnika i to je sve više u nekim dobrim tempom. Rastao na broj korisnika, svi da kažem brand KPI-vi su imali neki pozitivan trend. Samo ću te jednu stvar, mislim, dodati neko moje razmišljanje, pošto to se dešava u trenutku kada ja punim 20, 21, 22 i tako dalje. Vi ste jako dobro privukli mlade korisnike, ali su ti korisnici malo porasli. I onda su se promenile možda negde i navike i očekivanja. Kao, ne tražiš iste stvari sa 21 i sa 27. To je istina, ali da možda samo završimo, pa ću mi govoriti na pitanje, neću zaboraviti ovaj, kako se zove. Kažem, VIP kad je došao, VIP je pokrenuo neku lokalnu zajednicu ovdje. Ne znam da li se ti sećaš, ali one, bili su prvi Innovation Challenge koji smo mi organizovali, pa Android zajednica koju smo mi praktično ovdje negdje i pokrenuli, pa iOS zajednica, pa Windows zajednica u tom trenutku gdje su postavili takvi telefoni. Bili smo vrlo aktivni da pokrenemo zajednicu. I mi smo došli, menjali tržište. Znači, mi smo došli i pokrenuli tržište. Ono što si ti rekao malo pre, dva operatera su bila dovoljna, u neku ruku da, ali treći operator je onaj koji je gladan. I treći operator je onaj koji grize. I treći operator menja tržište na bolje, jer tele druga dva operatera se promene. I to je VIP jako dobro radio. Jer ako je dobro radio nekih možda prvih 6-7 godina poslovanja. I onda u nekom trenutku, da kažem, došlo neke promene čak i na samoj grupi kada pričamo o nekoj našoj strategiji. Gde smo, grupa je negde rekla, ok, mi smo uglavnom na tržištima prvi ili drugi operator, pre svega kada krenemo od Austrije, i ajde malo se fokusiramo na velju, da budemo kao velju driven organizacija, da se fokusiramo na postojećoj bazi, na koji način mi možemo tretiramo korisnika u bracu, kako možemo tu stvari da optimizujemo i sve to. Što je bila apsolutno pogrešna strategija za neko ko je mali operator koji raste, što smo mi bili u tom trenutku. I rekao bih da se onda ni lokalni menadžment nije dobro snašao. Na neki način počeli smo da primenjujemo tu grupnu strategiju, ono, ajde da izmislimo neke fijeve, ajde da ubacimo, ne znam, neke skrivene troškove, tako je to izgledalo u tom trenutku. Ja, mislim, tako su to koristili. Pokušavaš da se izboriš za profitabilnost na svakom mestu. I to je bio market standard, nismo mi iskakali zbog toga, ali korisnici su to mnogo teže percipirali kada radi treći operator koji menja tržište na bolje, kada postaje da bude isti kao ostali ili čak lošiji od njih. I to se ne oprašta. I to se nama desilo. To se nama desilo i od prilike je došao Dejan. Pre toga je počelo već da došla takva situacija, tako se već desilo, već su krenuli ti loši rezultati, došao je Dejan i od prilike prvi godinu dana je ono... trebalo mu je da uđe u tu celu priču i da do kraja razume šta se tu sve dešava, jer i tržište Slovenije i tržište Srbije se jako razlikuju, iako smo jako blizu. I ja se sećam tog sastanka koji smo imali sa Dejanom, on je pozvao nas troje, Jelenu, Voju i mene, i rekao nam, e ljudi, ovo više ne ide ovako, ajde dođite sa planom kako da mi ovu firmu promenimo na bolje. Bukvalno, to je bio brief. I rekao je, ok, znamo za T-Mobile Uncarrier priču u Americi, kao neku, da kažem, ono, inspiraciju, šta su oni radili tamo, dođite sa planom. I on je to nama rekao, nas troje selo u kafić, u tom trenutku pored firme, i bili smo u fazonu, da li je moguće, da je čovjek ovo nama rekao u ovom trenutku. Jer je to otprilike nešto što smo mi uvek želeli, na neki način unutar organizacije mi smo bili neka ekipa i pojedinci koji su uvek, da kažem, postojeću situaciju hteli da menjaju. I dolazili su idejama, bili smo hrabri, nismo hteli kompromise da pravimo, međutim nismo imali, da kažem, tu moć na nekoj skali da menjamo stvari. U našem nekom mikrosvetu smo menjali, ali nismo mogli u tom celoj firmi to da radimo. I prva stvar koju smo radili je bilo kao da oferimo tim ljudi koji rade. Nas troje ne možemo ništa da uradimo. Znači, nam trebaju najbolji, najpametni ljudi u organizaciji. I tad smo negde pribegli prvoj, ajde kažemo, pragmatičnoj stvari. Obično, kada se neki projekat unutar organizaciji pokreće, kako to u praksi izgleda? Znači, CEO pošalje svim direktorima mail i kaže, ok, nominujte mi po jednu osobu da učestvuje u projektu, je li tako? I šta ti dobiješ kao rezultat toga? Ti dobiješ uglavnom neke miljenike tih direktora, koji nisu nužno ljudi koji nama trebaju u ovom trenutku. I koji vrlo su, često ljudi od poverenja, a tako, to nije ono što su, želiš. I koji su vrlo verovatno i razlog zašto smo mi u tom trenutku tu. Onda smo mi radili, mi smo napravili ono listu ljudi, kako se zove, poslali Dejanu i rekli, Dejane, molim vas, vi sad to pošaljite i tražite ove ljudi. I mi smo dobili sve te ljude do jednog, kako se zove, i onda smo rekli,
ljudi, moramo da menimo. Šta sad? koju smo mi viziju neku ljudima dali? Znači, mi smo rekli, ovo je, hajde da pokušam da banalizujem do kraja, to je vraćanje VIP-a na fabrička podešavanja. Znači, hajde se mi zapitamo šta mi želimo da uradimo ovde. Šta je naša ambicija? I mi smo rekli u tom trenutku biti ponosan što si deo VIP-a. Da je to neko osjećanje koje mi želimo da imamo i kod korisnika, da oni budu ambasadori ono brenda, kod naših zaposlenih koji kažu, bre, ja radim u VIP-u, ja se super osjećam zbog toga, ali i kod svih onih što rade s nama. E, ja radim sa VIP-om, ja sam neki partner koji radi s VIP-om. I to je bilo neko, da kažem, ono, neka naša vizija koju smo mi imali, mi to želimo. Jedno smo to pretvorili, kako ćemo to izmeriti? Na koji način ćemo da kažemo, na osnovu kojih KPI-eva ćemo znati da smo na pravom putu? Pa smo tu definisali niz nekih različitih KPI-eva, od brand atributa, od nekih mera kvaliteta korisničkog iskustva, do nekih finansijskih i nefinansijskih KPI-eva. Ali to nam je bilo, da kažem, u pozadini fokus i ta velika, velika stvar oko koju smo mi okupili ljudi je bila be proud to be VIP. I ne znajući ništa o agilnoj metodologiji, o Scrumu, o sprintevima, o ceremonijama, ništa to nismo znali, a suštinski mi smo radili bukvalno, rekao bih, po knjizi kako se te stvari rade, tako smo radili. Mi smo krenuli od korisničkih pain pointa. Znači, šta su to stvari koje nerviraju korisnike, zbog čega se korisnici najviše žale, šta je problem u VIP-u, šta je problem na celom tržištu. Pokušali smo da imamo tu market perspektivu i našu internu perspektivu. Šta treba da radimo? I to nam je negde dalo, to nam je dalo otprilike impuls koje stvari mi treba da radimo u budućnosti. I mi smo posle tipa, ne znam, manje od mesec dana došli sa spremnim planom, otprilike šta mi treba da radimo naredne dve godine i to na različitim nivoima. Šta treba da radimo kada pričamo o našoj komercijalnoj strategiji i o proizvodima? Šta treba da radimo kada pričamo o postojećim korisnicima i tretmanu postojećih korisnika? Šta treba da radimo unutar organizacije kada pričamo o reorganizaciji, promenu načina razmišljanja? To je znači bio sveobuhvatni plan koji, kažem, je isporučen za manje od mesec dana. I onda smo, naravno, te planove, bilo je potrebno odbraniti te planove. Ono što je bilo, rekao bih, najzanimljivije, imali smo sastanak sa grupnim direktorom marketinga u tom trenutku gde smo mi trebali da branimo te plane. I sad, naša cela logika priče je da bi mi nešto napravili veliko, mi, iako je sad loše, mi moramo još više da investiramo u nekom narednom periodu da bi nam se to vratilo. Što otprilike, znaš ono kako... Na grafikonu ne izgleda dobro. Na grafikonu onaj znak otprilike, malo ćemo se spustiti, malo to će onda da se vine u nebo. I to je slajd koji sam ja prezentovao u tom trenutku. Otprilike baš tako, ali sa toliko nekom ludom energijom, kako se zove, verom da radimo pravu stvar. Zaista, ja sam bio ubeđen da mi radimo pravu stvar i ta ekipa je bila ubeđena da to prava stvar. I mi smo timski došli do toga. Mi te ideje, kada pogledamo sad iz ove perspektive, nisu bile epohalne, ali toliko smo mi živjeli te ideje, verovali u njih, da je to uspjelo da animira ono celu masu ljudi unutar organizacije. Elem, imali smo sastanak sa tim grupnim direktorom marketinga i to je prošlo, traje 8 sati, nas troje, četvore to prezentovalo. Uglavnom, ja znam sam 4 dana poslije imao temperaturu 40. Ja sam se toliko fizički i emocionalno iscrpeo da sam se razboleo. Ali toliko smo verovali tu priču i jednostavno onda je to krenulo. A šta su bile te stvari? Dejan je pomenuo neke od njih, ali volio bi da ih i ti podcrtaš negde, jer prosto... Može, naravno. To je osnova fair odnosa prema korisniku i dobro korisničkog iskustva. Mi smo, kažem, osnov za produktne aktivnosti bilo je šta je to što boli korisnike. Šta je to što najviše boli? I oni su rekli, postali ste kao banka. Ne, daj Bože. I mi smo onda uzeli, ok, sve fijeve koje su postali u tom trenutku, a postali su fi za aktivaciju rata, fi za aktivaciju ugovora, razgovori ka korisničkom servisu koje se naplaćivali itd. itd. I to je bio onako poprilično lepa svota novca, mi smo rekli sve ukidamo, nema ništa, sve je besplatno. Bili smo prvi operator, ja mislim, ne znam sad kakve situacije, možda još uvek, koji ukinuo uspostavu poziva, to je bila onako, da kažem... Najslađi par. Jako lepa para, tako, znači svaki poziv, uspostava poziva plus cena po minutu. Mi smo prvi ukinuli uspostavu poziva. I na pripjedu i na pospjedu, svuda. Znači, i to su stvari koje ti radiš i odmah imaju negativan efekt na tvoje financije, a pitanje je kakav efekt imaju na neke druge stvari. Da li će to zaista da dođe do negde svesti, da će percipirati, tako je. Ali mi smo to odmah uradili i to je jako bolelo kratkoročno. Ali smo bili spremni na taj rizik. Onda smo, na primjer, rekli, ok, šta je veliki bol korisnika, baterije kratko traju, u tom trenutku to je bilo tako, baterije kratko traju i ekrani se lome često. Kako se zove? Mi smo negde već rekli, ok, imamo hardware osiguranje, to hoćemo, ali ne možemo stignemo. Prva naša aktivnost u decembru te godine je bila
bila je poklon gde smo svakom korisniku dali eksternu bateriju i dali smo mu staklo za ekran, što je bio deo paketa koji smo nudili. Znači, po defaultu su svi dobili to. Onda smo rekli, ok, ajmo, šta je sledeći korak? Sledeći korak je, ljudi često imaju probleme da prekorače račun. Ok, onda smo rekli, imamo proizvod koji se zove Live Belt, gde mi dajemo još jedan iznos tarife u smislu sadržaja, koji korisnik može iskoristiti kada mu zatreba. Pa ne znam, ovaj mjesec umjesto da ti naplatimo 10 minuta van paketa, ti koristiš tog virtualnog paketa koji smo te dodelili. I taj ti 24 mjeseca, znači pokrivate kad god se to desi. Onda je došlo sledeći najbitniji korak verovatno za nas, to je lansiranje Neo tarife, što je bilo otprilike u Srbiji ono pitanje i feedback korisnika, ok, svuda je to već dostupno, nema kod nas u zemlji, ko će to prvi? I mi smo rizikovali i napravili pravi potez. Ono što bih rekao razlikuje tu našu strategiju od nekih drugih aktivnosti jeste što najlakši potez je bio da smo mi odmah nasilili neograničene tarife. Ono što mi hteli jeste da ipak u nekom periodu od godinu dana pokažemo tržištu da se menjamo i da radimo zaista dobre stvari u dužem vremenskom periodu. Da smo konzistentni na tom nekom pravcu u napređivanje korisničkog iskustva. I onda smo rekli kad budemo dovoljno došli na tom, kad budemo dovoljno došli u tom putu, kada nameramo nekog kvaliteta korisničkog iskustva i percepciji, mi se zaista poboljšamo do te neke tačke, mi idemo sa ovom pričom. I onda smo to uradili i rekao bih od tog trenutka pa nadalje, nekako mi vodimo tržište. I to je mislim najbitnija stvar za ekipu koja radi kod nas, jer nekako jako je lepo kad si ti negde u cipelama i ti diktiraš tempo kako će se ovo tržište menjati i kako će svim korisnicima tržištu biti bolje. Jer uvek kažem, ok, VIP izašao prvi sa neo tarifama, ali onda su druga dva operatera ispratili. Što znači, dragi korisniče drugog operatera, tebi je sad bolje zato što je VIP uradio nešto. Ono što je jako dobro, zato što specifična je jako industrija, ozbiljan novac se vrti, ali profit je zapravo vrlo skroman u celoj toj matematici, ali komunikaciono je to jako dobro ispraćeno sve i možeš ti da ne budeš korisnik, ali ako se desi nešto značajno na tržištu, ne možeš da ne primetiš nove reklame. Kogod da ih je uradio, svi ih rade fantastično. Svako na svoj način i svako ima neki svoj ono, senzibilitet koji mu se više ili manje dopada, ali jednostavno ono, sve reklame za operatere su neki od najbolje osmišljenih i najbolje produciranih reklama na ovom tržištu. I prosto ti znaš da se to desilo. Znaš po billboardima, znaš po reklamama, znaš po YouTube-u, znaš svuda. I ne možeš da ne primetiš trend ko je lider ako prati. Tebi kao korisniku nije nužno bitno da li si, tebi je bitno da dobiješ ono što želiš, ali ne možeš da ne primetiš, odnosno teško je da ne primetiš da postoji neki distrapt, da se nešto talasa, jer kao što se desilo na tržištu banaka, neko je došao i onda su se svi aktivirali. Zašto? Pa zato što su morali, ne zato što su hteli. Jer, mislim, niko ne želi da menja nešto u čemu se osjeća komotno, jer svaka izmena podrazumeva investiciju koja je ogromna i u infrastrukturu i u sve ostalo. Pričali smo to pre nego što smo počeli da snimamo, mislim da je jako bitno da se dotaknemo toga. Tržište mobilnih komunikacija, telekomunikacija je suštinski, ok, kao sada deluje kao da je najbolji ikad, ali zapravo iz ugla biznisa nikad nije bilo gore, nikad nije bilo teže, nikad nije bilo zahtevnije i nikad nije bilo manje profitabilno. Kako je to izgledalo kroz vreme? Ti znaš otprilike presek stanja, čisto da ljudima oslikamo business case. Rekao bih da su kraj 90-ih, početkom 2000-ih, to su bile zlatne godine mobilnih operatera, u tom smislu. Tada je tek počelo, da kažem, ta veliko skaliranje usluga mobilnih operatera. Set usluga je bio neuporedivo skromniji. Tako je, neuporedivo skromniji. Operateri su vodili celu priču, kako se zove, i onda su jednostavno, da kažem, to je bio rudnik zlata u tom trenutku. I onda se desila nove tehnologije, desila se regulacija tržišta. Pojavili su se nove regulative, na primjer u Europskoj uniji vezano za regulaciju mobilnih operatera, roaming regulaciju, neke druge stvari. Desio se razvoj novih tehnologija u koje je trebalo mnogo ulagati, a ono što su, rekao bih, u većini slučaja mobilni operateri radili, oni su svo znanje outsourcovali, manje više u tom trenutku.
I desilo se da dolaze nove tehnologije, a da mobilni operateri kao neko ko donosi tu tehnologiju i omogućava da se razvijaju neki novi biznis modeli, ostaju van toga. I ništa od toga nemaju osim najjednostavnijeg konektivitija. To je jedino gde operateri suštinski zarađuju. I sad, došao je 3G, je li tako, prvi put neki video pozivi, prvi put neki internet, prvo sve to. Mobilni operateri su to propustili. Da kažem, vendori mobilnih telefona su dramatično unapredili i ubrzali neke svoje biznis modele. Mobilni operateri su ostali na nekom sličnom kao ranije, jer su bili uljuljkani u toj dobroj poziciji koja postoji. Sa 3G-om već su se pojavili prvi neki OTT igrači, prvi chat servisi i sve to. Mobilni operateri su ih ignorisali. Onda došao 4G, još dramatični porast potrebe za nekim povezivanjem. Opet mobilni operateri manje više su ostali connectivity. Nisu razvijali rešenja, nisu pokušali da uđu u neki development. Iako mi pričamo o operaterima kao tehnološkim firmama, ja bih rekao da tek sad operateri ulaze u tu sferu u kojoj su bili pre možda 20 godina. Jer su tokom ovih 20 godina izgubili tu svoju poziciju, svoju ulogu. I sada pokušavaju sa 5G-om, pre svega, sa nekom novom tehnologijom koja dolazi, da ipak ponude rešenja, a ne samo najjednostavniji connectivity. Jer je to siguran put ka propadanju operatera. Ne, ali imaš sa jedne strane ono, ti si taj koji daje infrastrukturu, što je najveća investicija. Ok, investiranje u tehnologiju i ono, aplikaciju te tehnologije jeste skupo, ali nije skupo kao napraviti infrastrukturu na teritoriji neke zemlje, i ako je velika zemlja još gore. Očekivanja korisnika su sve veće i veće, potrebe korisnika su sve veće i veće, samim tim investicije sve veće i veća, a ti suštinski ono, imaš taj neki minimalni prihod od svega toga i sve ono na čemu drugi zarađuju ogroman novac, mislim, kao svi znaju koliko ja volim kompaniju Apple, iako me užasno nervira, ono kao, Apple ne živi od hardvera, zarađuje mnogo na hardveru, ali zarađuje 100 puta tako više je na svemu ostalom, na servisima i na tome što u svakoj transakciji oni imaju svoj komad koji uopšte nije mali. Došli smo do toga da je ono, koliko god to možda preterano zvučalo, tehnologija iz ugla korisnika postala komoditi. Tako je. A ne nešto što je, znaš kao, pre 15 godina ja sam imao Symbian smartphone i imao sam na njemu sve aplikacije koje postoje, imao sam ono, HTML sam mogao da pišem, imao sam FTP, imao sam, nemam ništa od toga na iPhone-u. Zašto? Zato što, brate, imam full browser, imam sve što mi treba, nema nikakve potrebe da ja bilo šta budžim. Ne razmišljam uopšte o tome na taj način, ali količina trafika koju ja potrošim mesečno sa telefona, prilično sam siguran da sada prevazilazi ono što konzumiram sa laptopa, a ceo dan sam za laptopom. Screen time je nekada veći na telefonu nego na laptopu. Mislim, ja nisam od tih koji stalno gledaju telefon, ali kao čak i meni screen time sve veći i veći. A jednostavno, neko mora da podrži to sve. I došli smo, ima onaj klip kad Louis C.K. priča o tome koliko smo postali razmaženi, da ono kao tehnologija, kad otvoriš telefon i probaš nešto da otvoriš, to se ne desi trenutno, ti se iznerviraš, a on kao, da, ali kao, to ide u svemir i nazad, kao, daj mu malo šanse. Jer kao pre 5 godina je to bilo nezamislivo, pre 10 je bilo potpuno nezamislivo, pre 5 je bilo teško shvatljivo da ti možda gledaš streaming 4K na telefonu i da to radi, bez da je povezan na neki Wi-Fi, a sad je to postalo podrazumevano. Sad tebi, ako kasni signal, ono 5 sekundi u odnosu na nešto, pa neko čuje da je gol pao pre tebe, ti se nerviraš. Kao, i to ne napredni korisnik, nego korisnik koji su naši roditelji. Oni su naučili da koriste to, jer im je convenient. Čitaju novine na tabletu, gledaju YouTube na tabletu, gledaju i televiziju, oni će gledati televiziju i nadalje. Ali su ušli u sve to, a kao svaki uređaj je još jedan problem koji treba rešiti. Ja se sećam davno, ima tome skoro 10 godina,
još nije bilo tako da smo svi imali pametne satove, da smo svi imali tablete, svi smo imali telefone i tako dalje, ali u principu svi su imali smartfon. Pravili smo konferenciju na Kopaoniku i sad u velikoj sali kongresnog centra tamo može da stane 600 ljudi. Mi smo znali da će na otvaranju da bude verovatno i više od 600. Došli su ljudi koji su radili infrastrukturu jer je jedan od operatera bio sponsor i bilo je jako važno da radi mobilni internet i sve, jer kao ako ne možeš da objaviš sa konferencije, onda kod da se nije desilo. I ja sam im rekao, normirajte na 1500 uređaja. Ne, neće nikad biti, neće biti više od 500, nema šanse, nikad nije bilo, znaš ti kakve smo mi kongrese radili. Koje kongrese? Zubara ovih, oni, Zubara, ove ljudi su geekovi. 2012. godine, nas 650 u sali, 1400 uređaja nakačeno na Wi-Fi. I kao, ne radi ništa. I oni me gledaju i ja kažem, sam lepo rekao, sam rekao, 1500 da ćete bude. A šta se desilo za ovih 10 godina? Pobogu. Kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Ispratiti to sve. Priča sa VIP-om i iz ugla koji je Dejan pričao, znači priča o VIP-u pre nego što smo došli do A1, je priča o underdogu koji se bori za pažnju, koji se trudi da bude dopadljiv, koji se trudi da napravi odnos sa korisnicima. Ali prođe taj honeymoon i ti dođeš do toga da više ne možeš da tretira neko kao mladog operatera kome se toleriš u greški jer daje dobre ponude i sve. Ti sad moraš da ponudiš i kvalitet i usluge i svega. A hoćeš da radiš paralelno sa tim ovu celu priču u kojoj hoćeš da budeš i fair prema korisnicima u industriji u kojoj obično nisu baš fair prema korisnicima. Kako to izgleda? Ne postoji čarobni neki recept koji možeš da prepišeš i kažeš da će raditi. Ono što ja mogu da kažem, apropo cele te priče, mi smo uspjeli da budemo operator koji ima najviši NPS na tržištu, uspjeli smo da nam rastu prihodi najbrže na tržištu i da nam raste market share. Znači, moguće, ali ključna stvar za to je konzistentnost u nekom pristupu. Mi smo stavili sebi kao cilj da želimo da budemo fair play i mi smo se trudili da to pružimo na svim nivoima poslovanja. Od komunikacije koju sam malo prepomenuo do samog mehanizma proizvoda, do korisničke podrške. Znači mi smo sve te principe smo mi implementirali u sve faze našeg poslovanja. I to je, rekao bih, jedna od najboljih stvari koju i A1 i VIP radi. To je radimo konzistentno stvari i trudimo se da imamo integrisan pristup. Ne da svako vodi neku svoju politiku i da ima neke svoje odlične KPI-eve. Znači ovdje je to rađeno vrlo integrisano. I nije uvijek bilo sjajno. Zato smo negde mi, kad smo napravili cijel taj plan, rekli vrlo jasno, u prvi godinu dana ne očekujte ništa osim negde, da kažem, tih soft KPI-eva koje će se menjati. Mere korisničkog iskustva, touchpoint MPS, brand MPS, neki atributi unutar brand monitora, kako će se kretiti. Mi smo rekli, to je naš cilj. Jer nam to daje signal da će se sama preferencija brenda poboljšati. Onda te kada to uradimo, moći da raste nešto drugo. I verujem, nije bilo lako. Znači, 9 meseci mi na svakoj prezentaciji sa kolegama iz grupe, oni kažu, show me the money, kako beše u Jerry Maguire, ali tako? Da. Gde su to pare? I to je jako bitno, da nekako čovek i ekipa koja vodi bude dovoljno hrabra da se odupre tim pritiscima i da nekako bude spremna da rizikuje. Jer samo ako rizikuješ, možda napraviš neki veliki uspeh. I mislim da smo mi tu na više mesta rizikovali, i dobili smo nešto za uzvrat i dobili smo, kako se zove, neke dobre stvari. Ali samo zahvaljujući tom riziku koji smo uložili. Znači, rizik je bio uložiti x miliona evra da ukinemo sve te troškove. Instant. Kakav je rezultat? Ne znam. Ali znam da je dobro za korisnika. Znači, mi smo jednu stvar znali smo da je to dobro za korisnike. Ali nismo mogli da izmerimo koliko će biti dobro u budućnosti finansijski za nas. Ne, vrlo teško napraviti tu predikciju. Tako je, tako možeš da izmeriš kroz vreme. Možeš izmeriš kroz vreme, ali ne postoji business case koji će to opravdati. Znači, to je, ja verujem u tu priču. Ja živim tu priču, želim da zaista pokažem da je korisnik nama na prvom mestu. I nemam garanciju da će uspeti, ali ne vidim drugu opciju, otprilike. To je bila naša neka priča s kojom smo ušli. I onda smo u tom trenutku
povrh onih investicija u ceo taj projekat, mi smo rekli želimo da budemo najbrži i najbolji 4G operator. I želili smo tu da napravimo veliki iskorak, jer percepcija mreže nije bila sjajna. I onda smo uložili ubedljivo najviše i prvi smo pogurali razvoj 4G mreže u Srbiji. Znači, VIP je u tom trenutku vodio celo tržište, najbrže smo radili bazne stanice, najviše smo zemlje pokrili i onda su drugi operateri to pratili. Mislim, Srbija je bila jedna od najrazvijenijih zemalja kada pričamo o 4G pokrivenosti, kvalitetu servisa, svega toga, od svih zemalja u Evropi, znači u top, na primjer, 5 ili top 10 zemalja u Evropi, zato što su operateri jako mnogo investirali. Mi smo to pogurali i svim korisnicima je bilo bolje. Tako da ono, nekad su stvari vrlo jednostavne, a to je zaista pokušajte da se fokusirate na korisnika. Ako kažete da je najbitnije korisničko iskustvo, pokažite i živite to. Nekad to ima kratkoročne, loše efekte, ali dugoročno daje rezultate. Ja sećam neke priče 2014. Sorry, znam tačno kada je bilo oktobar, tamo mi se ćerka starija rodila. Bio sam u Amsterdamu u nekoj poseti, nas par ljudi iz firme otišli u Amsterdam u Toyotu. Toyota je prepoznata kao firma koja negde globalno pruža najbolje korisničko iskustvo i imaju super procese koji sve to prati i onda smo sa njima pričali oko te neke cele priče upravljanja korisničkim iskustvom. I su nam pokazali kako i najlošije stvari u nekom korisničkom customer journey, kako ga zovemo, ali tako, kako i najlošije stvari, kako njih možda napraviš neke wow momente. I mi se uvijek trudimo da nađemo koji su to problematični i kako njih napravimo wow momente. Ja ću dati primjer, na primjer, iz te industrije. Najveći problem za Toyota u tom trenutku je bio, odnosno Toyota Lexus, bio je dostava automobila, isporuka. Znači, prodavac potpiše ugovor sa korisnikom, jel tako, i u tom trenutku ga više korisnik ne interesuje, jer će isporuka bude za 2-3 meseca kad to stigne već. I šta su oni radili? Redizinili su proces tako, da, potpiše se ugovor, onda korisnik dobija informaciju u svakom trenutku gde se njegov auto nalazi, sa sve slikom tog automobila koji je sa nekom mašnom i sve to. Onda ti pitaju, ok, a koji ti miris u kolima vodiš? Koji su tvoje omiljene radio stanice? Koji je, ne znam, temperatura u kolima koju ti redovno podešavaš? I taj auto stigne, oni te sačekaju, kad dobiješ svaki semit gde se nalazi, kako izgleda, kako stiže, non stop si up to date, stigne automobil, ti uđeš unutra, a to je onaj automobil, je li tako, koji ti želiš sa tim mirisom koji bi ti volio da osjetiš, sa tim radio stanicama na koje si navikao, je li tako, sa temperaturom koja je prilagođena tebi. I od nečega što je bilo ono katastrofalno korisničko iskustvo, bez nekog velikog ulaganja, napravili smo nešto što je strava. E to smo svi isto trudili. Ok, koji su problemi nekoj customer journey-a, kako možemo da ih promenimo, kako od tog, ne znam, poziva korisničkom servisu besnog korisnika, kako možemo to da promenimo i kako to korisniku da pomognemo da nas percipira drugačije. Znači, jednostavno, to je bio, rekao bih, ono, tajna uspeha, posvetiti se korisniku njegovim potrebama. I, da kažem, mi tu možemo kažemo sad, da budemo neiskreni, kažemo, bez kompromisa. Kompromisi se moraju praviti. Znači, ti praviš neke kompromise, ali se trudiš da imaš neku crvenu liniju ispod koje ne ideš. Kažeš, ok, ove kompromise mogu da napravim, jer me ne utiču dramatično. Ali neki kompromise, neka crvena linija mora postoji. Ako ne postoji crvena linija, opet ćeš se vratiti, rekao bih, u neki tradicionalni pristup koji svi imaju, a to je pričamo o tome da su nam korisnici bitni, a prvom prilikom kad nastane problem mi prebacimo problem. Prebacimo, tako je, i ajde, sad ćemo mi kroz neki revenue gap meru da rešimo to što nam fali neki novac. I rekao bih da je ta onako konzistentnost, posvećenost, daje rezultate dugoročno. Kratkoročno morate biti spremni da neki gubitak prihvatite i to je to. Znaš šta, ja mislim da je isto jako važno kad pričamo uopšte o tome šta čini korisničko iskustvo dobrim. Ti možda ne možeš korisniku da rešiš problem. Nekad možda i možeš, ali često ne možeš da ga rešiš, ali prosto način na koji komuniciraš sa njim je vrlo često mnogo veći izvor frustracije nego sam problem. Slažim se. Najveći problem sa korisničkim iskustvom kod nas, bavio sam se dosta time za razne klijente ovde koji su vrlo aktivni na ovom tržištu, je recimo to da ti ne znaš gde se nalazi paket koji treba ti bude isporučen, ne znaš kada će ti biti isporučen, ne znaš da li će ti biti isporučen do vrata ili će te zvati kurir da siđeš, da ga pokupiš, što mislim ono,
Meni u principu verovatno neće bude problem, ali potpuno razumem ljude koji ne žele da siđu i da pokupe. I naročito ne žele da siđu i da pokupe nešto što je teško, lomljivo, kako god, osjetljivo. A to su sve stvari koje ti kada pozoveš prosečnog retailera kod nas, kod koga si kupio nešto online i treba da ti bude isporučeno, ti tu informaciju nećeš dobiti. Nikad. I to što ćeš dobiti je ekstremno frustrirajuće. To povratno informacije. Koliko je teško da ti to znaš, mora da postoji infrastrukturno rešeno da ti stvarno znaš kada će to da se desi. Ali mnogo je veći problem što ti nemaš najčešće obuku ili standard komunikacije koji podrazumeva da taj korisnik kada sa tobom priča nakon toga izađe presrećen. Ja svaki put kad pričam sa ili se kucam sa robotom tehničkom podrškom Amazona, ja izađem kao najsrećnija osoba na svetu iz toga. Iako se desio problem, mene je to iznerviralo i kad se to završi, ja sam najsrećnija osoba na svetu. Čoveče, ako može to da radi jedan Amazon, pa možemo da probamo da iskopiramo ono što rade najbolji, makar u određenom segmentu. A sad ću ovako da pronati, dam baš primjera iz neke naše industrije. Šta mi pokušavamo? Znači, mi pokušavamo da merimo interakcije, kvalitetne interakcije koje imamo s korisnicima. I mi praktično svakom korisniku, kad ima neku interakciju sa, ne znam, agentom u korisničkom servisom ili u našem šopu, da vidimo kako je to iskustvo bilo. I mi za sve one korisnike koji daju neku nisku ocenu, mi pokušamo da pozovemo to korisnike, da razumemo razloge zašto je dao tu ocenu i kako možemo da pomognemo da se problem reši ukoliko problem postoji. To je, da kažem, taktički način rada. Ako primetimo da postoji, da kažem, određeni veći broj sličnih sličnog nekog verbatima na određenu temu, to znači postoji neki sistemski problem. Onda taj problem sistemski rešavamo. Znači to je neki taktika lup i strateški lup. Znači otprilike to su neka dva lupa koje radimo. Ono što je tu izazov, da budem potpuno iskren, jeste između ostalog i pravna regulativa. Zašto ti ili neki drugi korisnik dobija ponekad sulude odgovore od retailera, telko operatera ili bilo čega. Jer nekako zakonska regulativa tebi kaže ne priznaje da si kriv. Ne priznaje da si kriv ni po tačkom raznu. To kaže regulativa. Ako priznaš, nemoj da pošalješ u pisanu info. Tako je. Ne priznaje da si kriv. I to pravi ogromne probleme. Daću jedan primjer. Koliko puta si ti ili bilo ko dobio poruku posle 7 dana da je neki uređaj koji se stavio se reklamaciju na taj uređaj, da reklamacija nije prihvaćena. To se dešava svuda, svakome. Zašto? Zakon kaže, između ostalog, da u roku od 7 dana moraš dati odgovor korisniku da li je reklamacija prihvaćena ili ne. Zakon ništa ne kaže ako ti kažeš da reklamacija nije prihvaćena pa posle prihvatiš. Nema problem s tim. Ali imaš problem da kažeš posle 7 dana, izvini, još nismo to uradili, jer to je kompleksan neko sistem, zamisli sad, ne znam, bilo kog retailera koji ima nekog vendora, koji ima svoj servisni centar, dok sve to dođe, dok se proveri, kompleksno je. Hoću kažem, onda su korporacije na neki način robovi toga. Ja se trudim, na primjer, i ekipa da ličnim primjerom damo neki drugačiji pristup i da pokušamo da zaista negde te stvari koliko god moguće ublažimo i kreiramo komunikaciju koja je drugačija. Ali, nažalost, često pravna regulativa tera kompanije da budu prema svojim korisnicima, loši, zato što postoji šansa da će 1% tih korisnika to zlopotrebiti. Jer postoje jednostavno ljudi koji na neki način love greške kompanije, ali tako, i šta je greška i onda će to da iskoriste na neki način. I ti sad zbog 0,1% takvih, ti si prema onih ostalih 99,9% nisi okej. Ja daću ti jedan primjer, skoro imali smo jednu žalbu, momak je pisao mail i otprilike rekao da neke stvari mu nisu najjasnije kako u nekom našem procesu funkcionišu na web sajtu i da sumnja da je tu postoji neki problem i da bi on voleo da se čuje sa nekim iz senior managementa kompanije. I ja sam rekao, okej, evo, ja ću da se čujem s njim. Čuo se sa momkom, prvo stvari koje on pomenuo, mi smo sve proverili. Onda smo vidjeli da su neke stvari nejasne zaista kod nas u procesu, da nema zloupotrebe bilo koje, ali su nejasne stvari kao takve. Jedno smo ih uradili promenu da to bude jasno krajnjem korisniku šta se tačno tu dešava. Ja sam ga okrenuo,
on je prvo bio izrazito zadovoljan što ga neko krenuo iz, da kažem, ono, iz upravnog odbora, izvršnog odbora, kako god, znači ko što ga je krenuo, što je popričao sa njim, što je implementirao te promene koje on negde prepoznao kao bitne i rekao je, to je to, meni je to dovoljno, hvala puno, nego što. Ja sam završio poziv i onda je rekao, osnovno bi pitanje kao, ali da mi njemu pošaljemo mail sada je sve to dogovoreno, ja kažem, ali kakav mail, ja sam s čovjekom pričao sada. Znam, ali mi nismo njemu odgovorili zvanično na mail, moramo, ok, moj rizik, prihvatam rizik na sebe, nećemo ništa čovjeku odgovarati, ja sam pričao s njim, ljudski sam popričao s njim i to je to. I jednostavno, znaš, možemo mi ličnim primjerom da se borimo, ali kažem, ima izazova i u samoj regulativi, zašto se mi ponekad prema korisnicima, mi, kada kažem sve kompanije, ponašaju na takav način. Jedna stvar koja mislim da je vrlo značajna, a to je da proces transformacije kreće od nekoliko ljudi koji ga vode. Uh-huh. Ok. Imali ste Dejana koji vam je dao priliku i verovatno vas troje kada vam je rekao, uh-huh, te prvo pomislili nemoguće da je toliko blesava, da, ali ste shvatili da očigledno jeste. Dobili ste prostor, uh-huh, za to uradite, dobili ste podršku, dobili ste potreban tim, uh-huh, i staff da to izvedete. E sad, svako od nas je konačan resurs kada, uh-huh, su u pitanju nove ideje, inovacije i sve, uh-huh, ostalo. I način da jedan sistem koji je veliki ostane inovativan i da pravi stalno dobre rezultate je negde i potreba da se konstantno obnavlja i podmlađuje. Vrlo je teško u krutom sistemu napraviti prostor za ideju, napraviti prostor da ljudi slobodno iskomuniciraju ono što hoće i ono što misle da je dobro i posebno da budu nagrađeni adekvatno za to što su uradili, jer mislim, da. Svi mi funkcionišemo po principu kazni i nagrad. Koliko god to bilo ono primalno. Manje ili više. Ali kao svi, niko neće odbiti to da bude pohvaljen ili nagrađen, da, za nešto što je dobro uradio. Prosto takvi smo, to je potpuno u redu. Kako to funkcioniše u sistemu kao što je A1 danas? Mislim da tu zadržavamo onu stvar koju je, čini mi se, Dejan pomenuo kod tebe. On je rekao da je tad prepoznao neke mlade ljude u organizaciji koji imaju neku želju da menjaju stvari i koji možda nemaju taj seniority nivo u organizaciji da to mogu raditi na nekoj velikoj skali, ali imaju potencijali tu iskru očima. Iskra je na mojih omiljenih reči, tako mi se zove starija ćerka, tako da ja obožavam iskre u očima i ja se uvijek trudim da tražim ljude koji to pokazuju. Ti ljudi su obično malo blesavi. To je okej. Mislim, jedno naših, mi smo imali jednu našu vrednost koju upravo to rekla, otprilike crazy is a new normal. Okej, mi tražimo to. Mi tražimo ljude koji su spremni izaći iz zone komfora da neke probaju stvari i da budu ono nekonvencionalni. I to je super što mi kao, da kažem, kompanija to podržavamo. Mi kao, ranije kao, vi pisada kao jedan, ali opet da se vratim na tvoje pitanje. Ja se trudim da stalno gledam ko su ti novi ljudi koji imaju upravo to, koji imaju tu iskru očima, koji žele da menjaju stvari i za kojima želim da im šansu da nekako probaju na većoj skali da to radi. I to je nekako konstantna potraga. Rekao bih da je ono deo naše kulture da konstantno tražimo takve ljude koji su proaktivni, koji imaju ideje, koji su spremni da rizikuju, koji su spremni da greše, koji, to su ljudi koji nama trebaju. I nekako mi čini mi se da postoji kontinuirani sistem, ne postoje procedura ili pravila, to je, rekao bih, ono nekako deo našeg DNK da tražimo takve ljude. Ja ih tražim u svom timu, u drugim timovima. Gledam uvek gde postoje, gledam na tržištu gde postoje takvi ljudi. Uvek mene inspirišu naprimjer dobre ideje. Ja se jako ložim na dobre ideje. I nekako trudim se da nađem takve ljude koji to imaju. I to je kontinuirani proces i rekao bih ono, mene najbitnije što smo mi sad kreirali takvu kulturu organizacije. Što znači, to ne zavisi od više od Dejana, ne zavisi više od Đorđa, ne zavisi više od bilo koga. To je deo kulture, da mi takvim ljudima dajemo šansu. E sad, kultura se dugo gradi, a vrlo lako može da se, ona krka je, je li tako? Tako da mora da se gaji. Mi to gajimo, ali i zato je bitno da to bude, kažem, ne one time aktivnost, jedno smo to uradili, kao što je bilo, nego da to radimo stalno. I da stalno nekim novim ljudima dajemo šanse. Ti si u VIP-u 12 godina. Uh-huh. Sada u A1, ok? Uh-huh. Ali znam dosta ljudi
koji su dugo ili bili u organizaciji ili su i dalje u organizaciji, čak i oni koji su od samog početka, a prošlo je 15 godina. Dakle, to baš nije uobičajeno. Naročito u ovo vreme i naročito u toj industriji koja te potroši prilično i samelja te vreme. Iz tvog ugla, zašto ljudi žele da ostanu u VIP-u? Uglavnom su to mladi ljudi, uglavnom je to nešto što ajde da to banalizujem na ovaj način, mislim da je dobra ilustracija. Zašto ljudi žele da daju svoje najbolje godine toj kompaniji? Ajde, možda mogu iz ličnog primjera da ti kažem, pa da pretpostavim, da transliram možda na ostale. Jako je lepa šansa kada ti u multinacionali radiš i imaš mogućnost da definišeš lokalnu strategiju, lokalne aktivnosti i da ti budeš kreator svega toga. I to je velika razlika ako poredimo, na primjer, A1 sa nekim drugim multinacionalama. Uglavnom, multinacionalno funkcionišu po tom principu da postoje neki headquarter, ili tako, gde se rade glavne najbitnije stvari i da se onda lokalno spuštaju iz tog headquarter inicijative. I onda lokalna ekipa u najvećoj meri jeste operativni egzekutor tih stvari. Ono što je lepota A1 jeste mi smo nosioci i strategije i aktivnosti i egzekucije. Što je super priča. Druga stvar je sloboda. Sloboda da donosiš ideje, sloboda da realizuješ ideje, podrška da te ideje realizuješ, ne možeš dobiti tako lako u nekim drugim kompanijama. Mislim da je to jedinstvena stvar. Treća je kultura. Otvorena, apsolutno otvorena komunikacija. Kada kažem otvorena komunikacija, u najbazičnijem smislu reči. To znači da ti možeš da uhvatiš CEO-a ili, ne znam, transformation direktora, ono u svakom trenutku u kancelariji da ga pitaš nešto, da ga zamoliš, da se konsultuješ bez nekih formalnih pravila koje ono funkcioniš u korporaciji. Ja sećam, ono, dođem do CEO-a, na primjer, pre 10 godina, bilo gotovo nemoguće. Nemoguće je bilo pristupiti tadašnjem menadžmentu, na primjer. Sada, svaki moj ekspert ono, iz mog tima može dođe i da zamoli Dejanovu asistentkinju da pita ima li 5 minuta nešto da mu ispričam ili nekako da se posavetuje. Ili da dođe bilo ko kod mene da me pita. To je kultura koja postoji, na koju smo mi svi ekstremno ponosni. Jer to nije kao, naš firme to predstavljaju, napravili smo open space, svi sedimo zajedno i sad smo mi, ne, nije. Ovo je prava ta kultura koja postoji unutar kompanije. Četvrto, većina tih ljudi koji su malo prepojeno, imali su šansu da se razvijaju tokom vremena, da dobiju nove odgovornosti, bilo horizontalno, bilo vertikalno, da svoja znanja unapređuju, da budu negde, da nikad ne budu, da ne kaskaju za tržištem. To je jako bitno. Znači da imaju mogućnost da se konstantno unapređuju. Meni je uvijek bio izazov u A1 da stalno radim nešto novo. Te nikad ne ponavljaš neke stvari. Tako? Nikad nećeš imati isti proizvod o kom pričaš. Nikad nećeš imati istu komunikaciju. Nikad nećeš imati... Uvek je novo. Uvek je novo. I uvek stvari nikad neće biti sporije nego što su danas. Da, tako je. I to uvek, je strašno. Uvek se rade neke nove stvari. I prosto to ne može dosadi. Znaš, jer ti ne prodaješ but, pa je, znaš, imaš akciju but 500 dinara, pa za mesec dana ponovo, pa za mesec dana ponovo. Ne, ti radiš uvek nešto novo. I to je fenomenalno. I to je nekako dobra priča. Pritom, šta mi radimo, i to sam malo pripomenuo, tu integrisanost. Mi se zaista trudimo kada pravimo neke stvari da to bude, da to ima neki širi društveni kontekst. Sećaš se kad smo radili, na primjer, kampanju posvećenu mamama. Znači, mi smo tu suštinski htjeli da damo podršku mamama na neki način, da sećaš se na ta zakona koji je bio negde uveden. Mi smo htjeli nekako da poguramo tu neku društvenu raspravu o tome koliko je bitno podržati mame u prvim koracima, ali tako? Pa su onda došli, prošle godine su svi pričali to o seniorima tokom varenog stanja, prvog talasa korone, ali tako? Da su penzioneri zaključani, da ne mogu da izlaze napolje posle 6, kako beš, mogli se kupuju petkom od 4:30, ali tako? Šta smo mi uradili? Mi smo sačekali da to prođe, kad su svi pričali o tome, mi smo da došli septembar ili oktobar i mi smo rekli, posvetili smo kampanju seniorima, ali tako? Gde smo mi pričali o tome koliko je bitno posvetiti naše vreme njima i to upakovali u platformu Stari znalci, gde smo mi rekli, ok, koliko može se nauči od naših starijih, koliko su oni puni znanja, a mi to ne koristimo. Pa smo sad
upravo sa prvom tarifom, tako, koju smo negde ono, vezali za to poverenje koje se gradi sa polaskom u školu između roditelja i deteta i kako na neki način odgovorno koristiti telefon, jer očigledno to je neka neminovnost u tom trenutku. Kako da odgovorno koristiti, kako deca to odgovorno da rade? Pokrili smo cijelu društvenu raspravu kroz našu platformu Bezbedni klinci. Znači, pokušavamo da stvari koje radimo stavimo neki širi društveni kontekst, da to ne bude samo priča o nekim promocijama. I to isto što ljudi nešto su ponosni. Ja ne mogu ti opišem ponos mama koje rade u A1. Jer mi smo rekli, ok, mi našim mamama isplaćujemo punu platu, bez obzira na zakon koji nas obavezuje na to. Mi smo rekli, mi ćemo plaćati punu platu, na primjer, ili neke druge stvari. Znaš, ili kad se posvetimo starijima, ili sad cijela ova platforma Svet kakav želiš koju smo pokrenuli. Svaki zaposleni ponosan na to. I znaš, mi ulažemo to da pravimo bolji svet. I to je isto nešto što drži. Ja vraćam se na moje detinjstvo, tako kad sam teo menjam svet. To jeste nešto što nas vodi, ajde, unutar kompanije. Ono što je uvek negde bitno, uvek postoji taj moment, rad u korporaciji daje razne neke benefite. Obično manje dinamično okruženje nego možda nekom manjim sistemu ili u startupu ili tako dalje, ali ono, daje neku vrstu sigurnosti, stabilnosti, daje neku vrstu podrške kroz dodatni prostor za možda usavršavanje, da, budžete komfort, za usavršavanje. Jedna od važnih stvari koju si ti pomenuo je da su ljudi imali mogućnost da rastu zajedno sa kompanijom. Oni koji su imali ambicije, oni koji su imali želja, dobili su nekakav prostor. Tako je. Da ili prate svoje interesovanja ili da se usavršavaju u onome što rade. Pričali smo o tvom fakultetu, to je samo ulaznica. Tako je. Kako si ti razmišljao i šta si radio po tom pitanju softvernog usavršavanja kroz vreme? Imao sam tu priliku i sreću da učestvujem onakve tri velike priče. Tipa kao tek početnik u VIP-u tada. Bio sam polaznik marketing akademije naše koju je organizovao London Business School. Znači, ekskluzivno za jedan, to je bio kao mini MBA. Gde smo imali priliku da slušamo ono izuzetne predavače, to je bilo cele godine, smo imali ono redovno predavanje u Beču, gde, znaš, dobiješ priliku da čuješ neke ljude koje nikada ne mogu da čuješ. Ja sam tad smo, na primjer, tad je bio čovek koji je radio pricing model za London olimpijske igre. Ono, kako se definiše cena karata, na primjer, na koji način, kako, mislim, to su jednostavno stvari koje zapamtiš za ceo život. Tako da to je bila jedna super, super priča. Znači, mi smo tada kao kompanija jako mnogo ulagali u tom neko formalnom, da kažem, obrazovanju, ekspertskom obrazovanju. Onda mi se desila jedna super priča sa Američkom privrednom komorom ovde. Postojala jedna takmičenja koja još uvijek postoje, M-Champs se zove. Vrlo zanimljivo. To je meni mnogo mi je značilo, jer tad sam prvi put bio na neki način mentor. To su mentorski parovi gde se uzmu mladi menadžeri iz kompanija članica Američke privredne komore i studenti završnih godina fakulteta koji su se prijavili neki konkurs koji su isto selektovani u tom negde sistemu i onda imamo kao neki speed dating i praktično sistem odluči ko će biti par u tom smislu. I sad imam jednu tu anegdotu iz te priče. Ja sam dao najviše poena devojci koja je završila šumarski fakultet. Jer mi je to bilo potpuno fascinantno da, znaš, ti očekuješ tu da će doći ljudi sa fona, sa ekonomskog, ili tako, sa, ne znam, nekog drugog, ETF-a, na primjer, pojavi se devojka sa šumarskog, koja je fenomenalna. I ja praktično najviše glasam za nju, ona meni nije dala najviše poena, to sam uvijek zamerao, ali nekako sistem je rekao da smo nas dvoje par. I tu nekako ja se uvijek trudim da radim s ljudima koji su drugačiji od mene i koji imaju neku drugačiju viziju i koji imaju drugačije ideje. Jedina stvar koja je bitna da vrednostno budemo slični. Ali kada pričamo o svemu drugom, meni je potpuno fenomenalno da radim sa nekim koji je drugačiji od mene. I nas dvoje smo bili u tom programu Američke privredne komore. Nas dvoje smo otprilike želeli svaki put kad završimo neki zadatak, mi budemo srećni. I mi kažemo, mi smo novi super posao. Sa takvim pristupom mi smo pobedili na tom takmičenju, kako se zove, i ja sam dobio stipendiju za MBA. Pa sam onda, zahvaljujući tome, otišao na MBA, koji sam isto završio pre 2-3 godine, koji mi isto doneo ne toliko formalnom, ali u neformalnom smislu imao sam priliku da poznam fenomenalne ljudi.
sa kojima se sad isto tako družim i posećujem i razmenjujem ideje. I to je nekako najbitnija stvar iz te neke cele priče, da kažem. Ono, uvek mogućnost da poznam neke nove ljude koji imaju neke lude ideje i neke lude priče i mene to inspiriše. Naprimjer, na MCM-u imali smo isto fenomenalne predavače. Čak možda čak i bolje od NBA. Ja se dalje, od prilike predavanja Miše Lukića, znam svaki detalj te prezentacije koje je prezentovao, jer je bio previše inspirativan od prilike. Tako da, te stvari meni mnogo znače. I nekako sam se trudio da uvek, da kažem, više fokusa stavim na ljude koji su tu sa mnom u tom nekom sistemu, nego li na samo to formalno obrazovanje i edukaciju. Mislim da sam kroz taj neki zajednički rad sa njima razmenu ideja mnogo više učio nego, da kažem, kroz same neke ove formalne priče. Ono što je negde isto važno kad pričamo o ovoj celoj postavci je da, kao što rekoh malo pre, stvari nikad neće biti sporije nego što su sad, a već sad su užasno brze, barem ja sebe doživljavam kao starog čoveka i onda meni je i ovo previše, ali izvesno je da će sve biti kompleksnije, zahtevnije, infrastrukturno i u svakom drugom smislu. Jedna od tema o kojima se dosta priča, pre svega zbog mogućnosti koje donosi sa sobom, je 5G. Mislim da ljudi, ako zanemarimo ljude koji misle da svašta vezano za tehnologiju, da ne lajem sad previše, ali ljude koji zapravo zanima kako to funkcioniše, šta to donosi, koja je razlika. Svaki iskorak je nosio sa sobom jedan određeni novi set stvari i mogućnosti. Tako. 5G pravi možda najveću razliku do sad. I biće izazovno dobiti dobru pokrivenost, napraviti da to funkcioniše kako treba. Mi smo mnogo razmaženi. Ono kako stvari rade ovde, kojima mi nismo zadovoljni, je fantastično. Ja sam obišao pola sveta i pola Amerike. Jedino mesto gde je sve radilo savršeno je bio Japan. Sve drugo Amerika, tuga tužna. Znači, pritom Texas koji je ravan kao tepsija i signal je užasan svuda. Ok, nebitno. 5G. Šta donosi 5G i zašto je 5G važan i šta su teme o kojima mi kao korisnici treba da razmišljamo, a šta su teme o kojima vi kao biznis razmišljate? 5G u najkraće možemo da objasnim kroz tri neka elementa šta to 5G donosi. To su brzine koje su negde slične optičkom internetu, znači to su gigabitne brzine prenosa. Drugo je mogućnost komunikacije velikog broja uređaja na nekoj maloj lokaciji. Znači do milioni uređaja na kilometru kvadratnom. Znači mogu da komuniciraju. To je pogotovo bitno sada kada pričamo non stop o IoT-u, senzorima, svim tim stvarima. 5G to omogućava. 4G se koristi sada za dobar deo nekih stvari, ali on nije tehnologija koja to omogućava. I treće je to kašnjenje, taj latency. Praktično imate real time prenos podataka, što znači da mogu da se rade, ne znam, operacije na daljinu, gotovo u real time vremenu, što znači da neko operiše iz pomera nekog robota, je li tako, iz Chicaga, operiše neko koji je u Beogradu. Mogućnost da postoje, a da autonomna vozila dožive skaliranje, a da ne budu samo priča i neka teorija i neki laboratorijski uslov, nego da ti vidiš to na putevima i to funkcioniše. Evo primjera, Rimac je najavio za 2023. čini mi se taksi autopark u Zagrebu sa 700 autonomnih taksi vozila. To ne može da funkcioniše bez 5G-a, na primjer. To samo primjeri stvari šta donosi 5G. Ti si malo pripomenuo Japan. Ja sam bio u Koreji 2019. baš pred koronu. Tamo je već tada, znači pre dve godine, 15% populacije je bilo pokriveno s 5G-om. Znači tada, pre dve godine. I mislim, strah me, da mnogo kaskamo za 5G-om i mislim da tu nam treba brža neka odluka što se tiče ulaska 5G, jer 5G kao takav jeste neka vrsta playground igrališta koja ljudima daje mogućnost da kreiraju neke nove biznis modele. I sad mi možemo sad nagađamo koji su to biznis modeli. Mi tu uvijek pričamo, ne znam, o gamingu, o zdravstvu, je li tako, o obrazovanju, o pametnim stadionima, o svim ti nekim stvarima, je li tako. Ali ono što je, mislim, nismo ni začeprekali taj deo. Jer tek kada to bude dostupno ljudima i kada oni budu krenuli s igraju sa tim, tek tad će doći neke nove velike ideje.
I zbog toga je bilo bitno da nekako, zbog toga je bilo bitno da se što pre uđe u tu priču. Dajem primjer Koreje, sam tamo bio, tamo je to bio ono sistemski program države, operatera, vendora telefona. Znaš, odluke su se davale vrlo brzo, nije postojala birokratija. A vendori telefona su rekli, ok, jeftinije da kupiš 5G, odnosno 4G telefona, čisti model, kupuješ nod, jeftinije ti 5G nego 4G. I operateri to subvencioniraju. Znači, svi guramo u 5G. A tako, svi radimo na istom nekom cilju. I zato je bitno, jer zamisli sad, na primjer, da, ne znam, zemlje u okruženju krenu sa 5G-om, a naš autoput ostane bez 5G-a. Što znači, autonomna vozila zaobilaze Srbiju, je li tako? Neće to da radi, idu na neke druge zemlje. Znači, to je pitanje ekonomije, nije pitanje operatera. Ja mislim da, da je za ekonomiju ove zemlje jako bitno što preuđemo tu priču, jer su benefiti potencijalno ogromni, pogotovo što u Srbiji ima, rekao bih, zdrava i velika zajednica developera, startupa, je li tako? Znači, malih firmi koji su već uspeli da prave neke super priče. Znači, kreativnost ovde postoji. Tehnologija nedostaje da bi se napravila neka velika priča od 5G. I zato je to pitanje ekonomije, nije pitanje operatera, ja mislim. Za kraj bih voleo da se fokusiramo na tvoju trenutnu poziciju u kompaniji koja je vrlo visoka. I ti si jedan od ljudi koji donosi neke od ključnih odluka u narednom periodu za pravac i smer kojim će se kompanija kretati. Pored ovih tema koje smo već pokrili, šta je još nešto o čemu A1 razmišlja u narednom periodu? Dejan je pomenuo i svoje vizure neke stvari. Dejan je pričao malo više na meta nivou, ja od tebe očekujem da pričaš malo više na konkretnom nivou. Pa definitivno ta neka transformacija firme od klasičnog telekom operatera, je li tako, nekih core servisa, ka provideru rešenja. I to sad opet zvuči, kao što si rekao, na tom nekom meta nivou, ali postoje konkretni koraci koji se preduzimaju u tom smislu. I zato je taj rebranding u A1 nam bio jako bitan. Mi na nivou grupe smo formirali u firmu koja se zove A1 Digital, koja je upravo namenjena tome kako mi da naše asete koristimo bolje, kako da kreiramo rešenja koja će biti ono koje će korisnicima dati neku dodatnu vrednost, a ne samo jednostavan connectivity. Mi želimo to sad mnogo brže skaliramo, a mnogo je lakše kad smo mi deo jedne grupe i kad smo jedan brand, ili tako, nego kad smo ranije VIP, pa dok prevedeš, dok uradiš neki novi dizajn, dok sve to prođe vreme. Ovako sad to vrlo brzo se skalira. Tako da rekao bih da jedan ceo stream vezan je za A1 Digital i ta rešenja koja mi praktično pravimo za globalno tržište. I tu mi isto pokazujemo neku aspiraciju, između ostalog, što je jako bitno, da ne budemo, da budemo i mi OTT igrač. Jer onako polaš sad, na primjer, banki, jel tako? To je bi potpuno okej da imaš, ne znam, ono, Revolut N26 i da imaš, ne znam, neku banku ovde, da imaš još neku banku ovde, koristiš različite usluge kod različitih banaka, jel tako? To je potpuno okej. Ovde kod nas postoji, znaš, mi pravimo neki servis i nudimo ga samo svojim korisnicima. Zašto? Jer postoji razlog zašto ga nudimo samo našim korisnicima. Možemo našim korisnicima damo po povoljnijim uslovima jer su naši korisnici, to je okej. Okay. A zašto ga ne bi ponudili i drugim korisnicima? Malo promjena mindseta, znači mi treba da razmišljamo o kao OTT igrač, je li tako? Znači da pristupimo i drugom delu tržišta koji u ovom trenutku držimo zatvorenim. Treća stvar, rekao bih, inovacije van core biznisa i negde podrška i startup nekom ekosistemu i promjena, rekao bih, korišćenje toga da mi imamo 1300, 1400 zaposlenih i korišćenje njihove kreativnosti da razvijaju neke biznis modele van naše core biznisa. Mi sad pokrećemo jedan ceo stream unutar organizacije gde ćemo praktično ono finansirati dobre ideje koje dolaze naših ljudi. Znači, jednostavno, pomoći će im da izađu iz svoje zone komfora, da ono, bukvalno radimo neku vrstu, ono, da kažem, investor pitcha, je li tako, da ljudi dolaze s idejama, da im mi damo podršku u smislu nekih resursa koji su joj potrebni, da mogu brzo svoju ideju da verifikuju, validiraju kako već. Znači, hoćemo da radimo više nekih različitih streamova i opet, to nije nešto što druge firme ne pokušavaju. Svi operateri manje više slične stvari pokušavaju. Ovde je pitanje, rekao bih, egzekucije i posvećenosti toj temi na adekvatan način. Jer, kažem opet, to isto priča kao malo pre kada pričamo korisnici su najbitniji, ili tako? Tako isto i ovo. Svi operateri sada kada ih pitaš reći, pa mi želimo da idemo iskorak da napravimo u tom smeru.
od egzekucije i posvećenosti toj temi ono, zavisi da li će uspeti ili ne. Jedna stvar je kada ti kažeš da su ti korisnici važni na deklarativnom nivou, je, a potpuno druga kada ti je zaista stalo. Isto i ovo, znaš, isto i ovo, mi možemo kažemo je kao naša transformacija ka provajderu je ono, deklarativna, ili ćeš ti konkretnim akcijama kroz dedikovanje resursa, kroz fokus, kroz, da kažem, prihvatanje nekih kratkoročnih, ono, loših stvari koje to nosi za sebe, ali tako, koliko ćeš to podržati. To je, rekao bih, glavna razlika između onih koji će naprave neku promenu tu i iskoristi 5G da svoj biznis model obogate ili će ostati ono cev. Mislim, kod 5G postoji jedna stvar koja smo se samo malo dotakli, za koju ja mislim suštinski da je jako važna, to je da prosto sve je više uređaja. Svako od nas sada ima više od jednog uređaja kod sebe. Svako od nas ima neki početak pametne kuće, čak i ako je tradicionalna gradnja i tradicionalna zgrada. Imamo barem pametni prekidač, imamo nešto gde pravimo neku vrstu razlike. Sve to zahteva neku mrežnu infrastrukturu. Može da radi i na ovaj način kako sada radi, ali to nije idealno. Tako je. Ovako će raditi mnogo bolje, stabilnije i to je suštinski podloga, kao što si ti možda i najbolje rekao, playground na kojem mogu da se rade sjajne stvari. Neke koje su jako važne, neke koje možda uopšte nisu važne, su jako zabavne, neke koje su iz ove perspektive daleko u budućnosti, ali kako da ti kažem, pre 5 godina je delovalo nemoguće da ćemo gledati zapravo HD TV streaming u realnom vremenu. Tako je. Tako da sve stvari se dešavaju čak i ovde mnogo brže nego što bismo očekivali. Hvala ti što si podelio svoju priču. Hvala tebi na pozivu. Nadam se da će se tvoje želje vezano za rezultate zajednički omiljenog sportskog kluba ostvariti, a i da ćeš dobiti u nekom trenutku priliku da probaš kako je to biti sportski komentator, pošto ja jesam i jako je čudno i pričaš kao ludak u crnu kutiju, a čini mi se da ti i kolege sa kojima sam imao da pričam iz kompanije volete neke čudne ljude koji nemaju problem da izađu iz zone komfora. Hvala kompaniji A1 što je podržala realizaciju ove epizode i nekoliko narednih. Hvala kompaniji Epson koja nas podržava već duže vreme. Hvala vama što ste nas slušali. Nadam se da je bilo interesantno. Sva pitanja, predloge, sugestije napišite u komentarima. To bi bilo to. Vidimo se naredne nedelje.